iskreno moram da budem zadovoljan. Puno toga ima što nije dobro ovog trenutka, ali ono što mene raduje i što mora da krasi Pelister ekipu kao ekipu, mora da se bore svake sekunde, da shvate da se utakmica ne dobija ni u prvi, ni u 10, ni u 50 minuta. Da se utakmica dobija onda kad se odsvira kraj. Ispoštovali su sa određenim broj grešaka koje ne smije da se ponavljaju jednu ekipu, ali kažem, jedno određeno vreme treba još da oni shvate kako moraju da funkcionišu, ali ono što je bliže meni bilo taj deo posla u odbrani, ja ne mogu da budem nezadovoljan, mogu prvo da budem malo ljut na golmane, ali šta sad, to je igra. Drugo poluvreme Miloš odbranio sasvim korektno i automatski ne znam od koje minute, valjda od 10. smo već stekli tu prednost i na kraju, mislim, sasvim zasluženi pošto je dobili utakmicu. Imamo podstrek za još veći rad i da bude svima jasno da ova ekipa Pelistera mora na neki način da pretrpi određene korekcije, kvalitativne. Znači, ja nemam primjedbe na momke, to su dobri momci, bore se, ali činjenica da ovog trenutka fali nešto ekipi, a ja znam šta fali.